Čitamo 16. stih. Ženi reče, veoma ću umnožiti tvoje muke u trudnoći i u bolovima ćeš rađati decu. Žudećeš za svojim mužem, a on će nad tobom gospodariti. Dakle, prva zapovest koju je Bog dao u Bibliji jeste rađajte se i množite se. I nešto najlepše što žena može da doživi jeste da bude majka, da ima decu, i to će vam reći svaka majka. Ali Bog je rekao da te porođajne, kako se kaže, muke, će biti podsjećanje na ovaj događaj kada je žena pristupila zabrinom drvetu. Naravno da studije pokazuju, koga interesuje, možda pogleda sajt. Na sajtu Centra za prinatalne studije postoji jedan link koji se zove kućno porađanje. Možete da se informišete da porođaj zaista može da bude bezbolan ili minimalno bolan i da ne bude neprijatan, znači ukoliko žena zdravo živi, ali samo, znači postoje mehanizmi kako porođaj može da bude maksimalno prijatan. Ali činjenica je da je porođaj nešto što ne prolazi danas potpuno bezbolno, u najvećem broju slučajeva, i to je jedna vrsta podsjećanja na ovaj događaj, podsjećanja za žene, a i za muškarce koji su muževi tih žena, na ovaj događaj koji se desio u Edenskom vrtu kada je žena konzumirala zabranjeni plod. Idemo dalje. A Adam mu reče, zato što si poslušao glas svoje žene i jeo s drveta za koje sam ti zapovedio, s njega ne smiješ da jedeš. Zemlja neka je prokleta zbog tebe. S mukom ćeš jesti njen rod sve dane svog života. Trnje i korov će ti rasti, a ti ćeš jesti poljsko bilje. U znoju svog lica ješćeš hleb dok se ne vratiš u zemlju od koje si je uzet, jer si prah i u prah ćeš se vratiti. Ovde vidimo da Bog kaže, a Adamu reče, koliko se ja mogu da vidim, ovde je, se prvi put spominje ime Adam, možda sam preskočio, ali Bog je stvorio čoveka od zemlje, ili zemlja se na hebrejskom kaže Adama, zemlja, i zato što je stvoren od praha zemaljskog, od zemlje, Bog je čoveku dao ime Adam. Adam ukazuje na Adama, na zemlju. I Adamu reče, zato što si poslušao glas svoje žene, jeo sa drveta s kog sam ti zapovedio. Nisi trebao da slušaš ženu za to loše stvari koje te nagovarala. Zemlja neka je prokleta zbog tebe. S mukom ćeš jesti njen rod sve dane svog života. Trnje i korov će ti rasti. Znači, u početku nije bilo trnja i korova. Drveće i biljke su rasle normalno, bez nekog posebnog obrađivanja. Biblijski tekst kaže da je Bog stvorio čoveka da u njemu radi, znači verovatno je radio neke lagane poslove, brao je plodove, verovatno nije imao da kosi travu i nešto. Radio je neke lagane, ne piše koje poslove radio, trebao je da ga čuva. Od koga da ga čuva? Pa da ga čuva od sotone. Znači, čemu je rečeno da treba da brine o njemu i da ga čuva? Očigledno da je prvi čovjek znao za pobunu u svemiru i šta možda se desi. I kaže, trnje i korov će ti rađati, a ti ćeš jesti poljsko zelje. Sada se prvi put u ishranu uvodi poljsko zelje. Ili zelje poljsko. Znači, imali smo da je Bog u početku stvorio travu, bilje koje nosi seme, drveće koje nosi seme. A sada se spominje trnje i korov i zelje poljsko. Trnje i korov i zelje poljsko. Znači, bila su tri vrste biljaka, sad imaju nove tri vrste biljaka. Trnje, korov i zelje poljsko. Znači, ljudi pored bilja koje nosi seme, drveća koje nosi seme, dobijaju da jedu i zelje poljsko. Očigledno. Jer kaže, a ti ćeš jesti poljsko zelje. Znači, poljsko zelje je
treća vrsta hrane koju je Bog dao ljudima. Ali sve biljke. Znači, u početku su ljudi se hranili isključivo biljkama. I biljke su najbolja hrana za čovjeka. Vidjet ćemo da je to hrana koju, koju Bog preporučuje ljudima da jedu do kraja istorije. A vidjet ćemo kada se uvodi meso za ishranu i u kom kontekstu se nudi. Se uvodi. Znači, nakon pobune, Bog stvara još tri vrste biljaka. Trnje, korov i zelje poljsko. I dalje kaže, u znoju svog lica ješćeš hleb, dok se ne vratiš u zemlju iz koje si uzet. Jer si prah i u prah ćeš se vratiti. Znači, stvoren si čoveče, stvoren si Adame, da se razvijaš, da uživaš, da ne budeš fizikalac, da se patiš po ceo dan, nego da se duhovno razvijaš, naravno i fizički da se razvijaš, ali ne da budeš fizikalac, nego da uživaš po prirodi, da šetaš po prirodi, da se baviš lepim stvarima, da istražuješ svemir, čuda Božih stvaranja i tako dalje. Sada ti je zabranjeno da putuješ po svemiru, da istražuješ čudesa, možda istražuješ čudesa Božih strana na planeti Zemlji, ali su ti mogućnosti skučene. Znači, mogućnosti su skučene i na kraju ideš u zemlju, umrećeš, nećeš moći večno da živiš. To je ono što ti se... što će ti se desiti. Idemo dalje. Posle toga, Adam je dao svojoj ženi ime Eva, jer je ona postala majka svim živima. Gospod Bog je načinio Adamu i njegovoj ženi duge haljine od kože i obukao ih. Zatim je Gospod Bog rekao, evo, čovjek je postao kao jedan od nas u poznavanju dobra i zla. A sada, da ne bi ispružio svoju ruku, pa i sa drveta života uzeo plod, pojeo ga i živeo večno. Tada ga je Gospod Bog isterao iz Edenskog vrta da obrađuje zemlju od koje je i uzet. Tako je on oterao čovjeka i na istočnoj strani Edenskog vrta postavio heruvime i plameni mač koji se stalno okretao, da bi čuvali put ka drvetu života. Dakle, tekst kaže da je Adam svojoj ženi dao ime Eva, jer je ona postala majka svim živima, svim živim bićima, odnosno ljudima, na ljude se misli. U hebrejskom tekstu se koristi ime Hava, nije Eva, nego Hava, zato što je ona majka svim živim bićima, svim živim, on misli se na ljude, svima živima, Hajot na hebrejskom. Znači ona je od Hajot, što znači bića, dobila ime Hava, majka, tim bićima. Znači Hajot, bića, tako da, svim, odnosno svim živima, tako piše u originalu, Hajot. Haim je život i njeno ime je Hava. Mi kažemo Eva, iako bi pravi prevod bio živka. Živka. Jer je ona majka svim živima. Misli se na ljude. Znači, znam jednu ženu čije je ime živka. I ona se, i nju je sramota, kaže, imam ružno ime, Miroljube, živka. Rekao, pa to je, rekao, ime Eve, kako, imaš najlepše ime, čovječ, imaš ime prve žene, živka. Znači, živka, a Adam je čovjek od zemlje, ne znam kako bi u našem jeziku nazvali, ne znam ime, zemaljko ili tako neko ime. U svakom slučaju, Bog je svojoj ženi dao ime živka ili Hava ili Eva, jer je postala majka svim živima, misli se na ljude. Gospod Bog, znači Jahve Elohim, je načinio Adamu i njegovoj ženi duge haljine od kože i obukao ih. Znači duge haljine od kože. Od kože, pošto njihova koža više ne svetli, nije u funkciji da bude i odeća, sad je koža samo tako zaštitnik unutrašnjih organa, dao im je duge haljine od kože i obukao ih. Zatim je Gospod Bog rekao, evo čovjek je postao kao jedan od nas. Jahve Elohim je rekao, čovjek je postao kao jedan od nas. Opet vidimo da Bog o sebi govori u množini. Hajde da načinimo, reče Bog, hajde da načinimo čoveka. Množina. Znači, pitanje je Bog, vidjet ćemo kasnije
kako se tekst bude razvijao, Bog koji ima više dimenzija, više lica. Hajde da, evo čovjek je postao kao jedan od nas u poznavanju dobra i zla. Čovjek je sad upoznao zlo. Prvi ljudi nisu znali šta je zlo. Bog je znao šta je zlo, jer je vidio šta je radio Sotona i demoni, kako su se pobunili, znači znao je šta je zlo. Kaže, sada i čovjek poznaje šta je zlo, šta je dobro, a šta je zlo. Do tada je čovjek znao samo šta je dobro i postao jedan od nas u poznavanju dobra i zla. A sada da ne bi ispružio svoju ruku i sa drveta života uzeo plod, pojao ga i večno živeo. Znači, sada ćemo da ga sprečimo, pošto se pobunio protiv nas, neće moći večno da živi kao pobunjenik. I čoveku i njegove ženi je zabranjeno da konzumiraju plod sa drveta života. Tada ga je Gospod Bog isterao iz Edenskog vrta da obrađuje zemlju od koje je uzet. Očigledno na planeti Zemlji je jedan deo bio napravljen kao Edenski vrt, koji je verovatno trebao vremenom da se širi kako su se ljudi umnožavali. Međutim, sada je iz tog Edenskog vrta čovjek proteran, izbačen i nije mogao tu da živi, nego je živio u ovom drugom delu gde je trebao da obrađuje zemlju, da radi mnoge poslove koje nije morao do tada da radi. Tako je on oterao čoveka i na istočnoj strani Edenskog vrta postavio heruvime. Heruvimi su jedna posebna grupa anđela, najmoćnijih anđela. I plameni mač koji se stalno okretao da bi čuvali put ka drvetu životu. Znači, postalo je oružje, ako priđeš, loše ćeš da prođeš, možeš da nastradaš, može ovo zemaljski život da ti se, da ti se skrati. I Adam je proteran, znači, iz svoje kuće, koju mu je Bog napravio iz Edenskog vrta. Tako, dragi prijatelji, može nešto slično svima nama da se desi. Ako ne poštujemo svoje roditelje, mogu da nas izbaci iz kuće. Ako ne poštujemo one ljude koji je Bog postavio da vode državu, možemo da budemo izbačeni iz države, kao što je bilo za vreme komunizma, pa su ljudi morali da beže iz države da bi spasavali živu glavu. Tako, vidimo kako su izgledali ovi događaji vezano za čovjeka u pobunu protiv Boga.